ćemo igrati van kao što i znate. Samo da mi se malo učita Minecraft. Ko ćemo sve da igramo koji su malo nešto pomereni. Evo igrat ćemo dvorac. Evo dvorac cool. Mislim, nećemo igrat, nego ćemo se začeti. Na neki način da kažem. Razgledat ćemo ovaj dvorac. Sada, ja ću staviti pauzu kako vi ne bi vidjeli iznutra sve. I evo, gledat ćemo u dvorac. Prvo ćemo pogledati iz napolja koji izgleda od napred. Kako cool! Dobro, ja nisam ga obišao cijelo kao sad ću. Sad nije malo meni. On je bio kao mala aplikacija za igru. Kako kulička od gore. Samo bi se čuje. No sad seđu. Tu mi baču malo vode. Neću malo nikad zapravo nisam. Opet aplikacija je reagovala. Gledat ćemo još jedan dao. Još jedan dao. I još ovaj dao. Ćemo pogledati to je to. Još taj daće kao što vidite. To ljudi koji gledaju moje epizode se ne mogu sve da snimam. Ne zato što me mrzi, ovo je bio pola zanka. Čao.